Uvijek ti sve lajkujem na Facebooku, od tebe ni habera. Nisam nikad na Facebooku. Ja mislila da si ti drugačija, a Bog me nisi, ista si koji svi. To je da me snimaš, a ne da me voliš. Često mislim na vas. Da nije tako, ne bi bila ovdje. Mm. Pa se uprtili ovu kameru. Ajde, de, probaj malo ove baklave, pogledaj. Ja sinoć pravila, kod da sam znala da ćete doći. Probaj. A što radi ovaj tvoj tamo? Hajde, zovem ga, neki on proba baklavu. Hajde. Ne znam. Žu? Come on, come on. Tu veux une baklava? Baklava. C'est un peu sucré, mais c'est bon. Je suis déjà venu ici. Comment ça, t'es déjà venu ici? Je reconnais.